regionalna razvojna agencija Jug u Nišu, jedan od jako bitnih punktova koji brine o razvoju privrede ne samo u regionu, već i na prekograničnom nivou. Koliko ste imali aktivnosti poslednjih meseci, boga mi jeste dosta radili, pričat ćete nam o projektu Information Bridge. Regionalna razvojna agencija Jug iz Niša, kao što ste rekli, već služi i daje, pruža usluge svim privrednim subjektima iz različitih oblasti i mi imamo te neke sektore koji se bave različitim stvarima, infrastrukturom, poslovnom saradnjom, poljoprivredom, ruralnim razvojem i tako dalje, ali u zadnjih godinu dana sprovodimo projekte koji se tiču prekogranične saradnje između Bugarske i Srbije koje finansira Evropska unija i koji su jako bitni za ovaj naš ovde deo, zato što generalno to je jedini trenutno fond koji je dostupan iz IPA finansiranja. Ovaj projekat čiji sam ja bila koordinator, Information Bridge ili informativni most, da prevedemo, jeste jedan od interesantnih projekata, zato što on u stvari direktno povezuje privrednike iz Srbije i iz Bugarske, pruža im informacije kako je to da se funkcioniše i posluje u jednoj i drugoj zemlji, a ono što je u stvari najinteresantnije jeste da se sve to odvija preko našeg glavnog korisnika, a to je slobodna zona Pirot, koja je jako uspešna slobodna zona i koja u stvari je glavni primalac svih tih aktivnosti, zato što sve firme koje žele da posluju iz Bugarske u Srbiji, verovatno bi im bilo najisplativije da to rade preko slobodne zone, jer tu postoji dosta nekih olakšica za poslovanje. Jako simboličan naziv, informativni most, most između Srbije i Bugarske. Koliko sad tu ima sličnosti, koliko razlike i ko kome može da da onako i savete što se i bugarskih privrednika tiče i naših? Pa svakako postoje neke povoljnosti u jednoj i drugoj zemlji za poslovanje. Znači, Srbija je sama po sebi interesantna zato što je trenutno jedina u mogućnosti da posluje sa Rusijom, zato što nemamo embargo i sve ostalo, dok Bugarska je interesantna zato što je ona deo Evropske unije. I samim tim imamo sada informacije koje treba pružiti privrednicima kako je to kada posluje u Srbiji, šta je sve neophodno i šta možete, a šta ne možete da uradite i kako je najjednostavnije da započnete svoj biznis ili da ga osnažite, koje su vam to institucije podrške u mogućnosti da vam budu na raspolaganju i sve ostalo, a dok iz Bugarske stižu informacije u stvari kako je to poslovati u Evropskoj uniji i šta možete da uradite ukoliko poslujete sa nekom firmom ili otvorite svoje predstavništvo u Bugarskoj. Imali ste jako dva bitna događaja koja su onako spajala sve ove aktivnosti, dva važna foruma, jedan pre svega u Sofiji. Kako je tamo bilo, time ste probili led? Pa da, to su bile u stvari glavne aktivnosti ovog projekta, jedna od glavnih aktivnosti ovog projekta. Znači, 20. maja je održan prvi forum, biznis forum u Sofiji, gde se iskoristila prilika da se sastanu privrednici i predstavnici tih institucija podrške u stvari iz Sofije i okolnih njihovih regiona, Pernika, Montane i ostalih, sa našim privrednicima odavde i sa predstavnicima naših Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj i naravno naše agencije i još nekih institucija, naravno Slobodne zone Pirot, kao što sam već rekla. Tako da je to bilo vrlo uspešno za nas, jer smo mi odavde pomogli i organizovali odlazak nekih 30 predstavnika iz regiona Nišavskog i Pirotskog regiona i otišli smo tamo i oni su ljudi prosto prvo mogli da dobiju direktne informacije, a drugo da uspostavi direktne neke kontakte sa privrednicima iz ovih regiona koje sam pomenula. Sada u Nišu, ja mislim da interesovanje je bilo još veće, mi smo prisustvovali ovde u hotelu Aleksandar, koga je sve ovde bilo, tada je već onako krenula saradnja i šta se ovde dešavalo? Pa to je bilo jako interesantno jer se taj forum odvijao dve nedelje kasnije. Ono što je za mene bilo zanimljivo jeste da su se već tada neke firme iz, to jest privrednici iz Bugarske zainteresovali i došli direktno sa nekim već konkretnim predlozima, tako da smo imali neke već i bilateralne
razne sastanke tada između nekih firmi i preduzetnika i to je bilo jako uspešno zato što se recimo tada isto potpisao jedan sporazum o saradnji između Bugarsko-Tadžikistanske privredne komore i privredne komore i regionalne privredne komore u Nišu i to je bilo, to su neke u stvari upravo te stvari koje treba da pomognu u budućnosti poslovanju između ovih institucija i između firmi koje žele da posluju u svim ovim regionima. Ono što je bilo takođe interesantno na tom forumu jeste da su ljudi imali prilike da čuju direktne informacije šta je to karakteristično za privredu u Srbiji, naročito na jugu Srbije, a takođe i da dobiju informacije od Slobodne zone Pirot, znači šta je to, šta mogu, a šta ne mogu ovde da rade. Može se reći da to bi trebalo da bude mnogo šira saradnja, intenzivnija, vi jeste jedan od pionira što se ovog regiona tiče u takvom. Koliko bi sad to trebalo da zaživi u praksi, da se to i među našim privrednicima da bude, da oni znaju, vi jeste jedan od informacionih punktova, da znaju i da budu, da kažemo, slobodniji, a da imaju podršku s vaše strane? Pa svakako ovo je, kao i svaki projekat, ovo je samo početak jedne stvari, to ne treba da se zaustavi na tome i neće se zaustaviti na tome, jer naša misija i naša cilj naše agencije jeste u tome da kontinuirano pružamo informacije i da sarađujemo sa svim privrednim subjektima na terenu. Ono što je karakteristično jeste da su još u ovom projektu proizvedena neka dokumenta, strateška dokumenta, neka istraživanja i informacije koje će biti dostupne svim korisnicima, a sve to zajedno je napravljeno i postavljeno na jednom web portalu koji je postavljen zajedno na web portalu Slobodne zone Pirot i koji će u stvari, i bit će naravno link na našem sajtu Regionalne razvojne agencije Jug, gde će u stvari svi zainteresovani moći da pronađu te korisne informacije u prvom naletu, znači da pročitaju, imamo ih na tri jezika, bugarski, srpski i engleski, i to je prosto jedna ulazna tačka gde oni kasnije mogu da vide kome sve mogu da se obrate na terenu za dodatne informacije, što je održivo i verovatno dugoročno, nadamo se. To je negde u Evropi čak i često praksa da ti neki regioni koji jesu imaju dodirne tačke osim granice, da su i narodi slični, ali i tržišta bliska, da je to moguće. Kod nas to do sad nije bilo toliko često, pretpostavljam da ste vi jedan od sada mostova, ali i neko ko bi to mogao da više podrži. Pa svakako mi smo... Da ne mora i država i vlada sada da učestvuju u tom. Upravo tako. Znači, ovo je jedna regionalna inicijativa. Naravno, mi imamo podrške i nekih drugih institucija koje se nalaze, imamo i Nacionalnu agenciju za regionalni razvoj i sve ostale, ministarstva i tako, ali ono što je najbitnije u stvari da mi ostvarimo tu direktnu saradnju sa našim kolegama iz regiona i samim tim će se to i produžiti zato što imamo, kao što sam malo pre rekla, veoma dobro sarađujemo sa Slobodnom zonom Pirot i mi prosto integrišemo neke svoje aktivnosti, tako da su to, ja mislim, veoma dobri neki načini kako se to može sve dalje razvijati. Ono što je bitno isto naglasiti jeste da je sada, na jesen će se otvoriti naredni poziv za te projekte prekogranične saradnje i mi svakako kao agencija želimo da se prijavimo sa nekim narednim projektima koji će se nadovezati na ovakvu inicijativu, jer to i jeste svrha da vi imate stalno neke aktivnosti koje su održive i koje imaju jedan kontinuitet. Pretpostavljam da već imate i neku povratnu informaciju, naročito pre svega što se naših privrednika tiče, da oni već imaju kontakte i već imaju neke olakšice i prečice što se vas tiče. Pa svakako, mi smo u svakodnevnom kontaktu, naše kolege iz sektora malih i srednjih preduzeća imaju stalne kontakte sa našim privrednicima, sad su u toku neki konkursi za žensko preduzetništvo, za konkurentnost, za zadruge, tako da sve to upotpunjuje taj naš kontakt sa privrednicima, a što se tiče ove direktne saradnje između nekih subjekata, mi smo svakako već uočili da neki naši saradnici tu iz našeg grada su već, kao što sam rekla, imali neke inicijalne kontakte. Naravno, to sve mora na dugoročnom nivou da se razvija, ali smo mi tu da im stalno pomažemo, jer tu postoje i neki standardi koji mora da se ispune, takođe mi možemo da im pomognemo u tome, postoje neke informacije koje oni treba da dobiju i tako da sve to mogu da nađu i kod nas da saznaju, makar ako mi ne možemo trenutno da im pružimo
pružimo informaciju, svakako možemo da im pružimo informaciju gde ta informacija postoji ili da za njih nađemo tu informaciju pa da im prosledimo. Da, čuli smo i od vaših partnera iz Sofije da i oni mogu takođe da daju svaku tu podršku, da recimo i naše i njihove i kompanije iz Bugarske zajedno na tržištu budu kao partneri da plasiraju svoje ili proizvode i da tim dobiju olakšice i što se dokumenta tiče i u stvari koliko je sada problem možda što se valuta tiče ili tržišta i koliko su tu prepreke, a koliko i pomaže? Pa naš partner, da to nismo pomenuli na početku, jeste Severnoameričko-Bugarska privredna komora Ogranak u Sofiji. To je znači jedno poslovno udruženje koje se bavi tim nekim povezivanjima, prvenstveno kao što samo njeno ime kaže, između Amerike i Bugarske, međutim oni su se sada preorientisali na tržište, regionalna tržišta, znači na Srbiju i pogranično područje i Makedoniju donekle. Ono što je za njih interesantno i što nama treba da bude interesantno za tamo jeste da su oni vrlo iskusni u nekim poslovnim aktivnostima i mogu da pruže te informacije, vrlo imaju dobre veze za što se tiče tih nekih informacija i o regionima, opštinama i sve ostalo. Tako da svakako će ta povezanost biti i u buduće veoma korisna. Što se tiče tržišta, tržište je promenljivo, tu moramo sami privrednici moraju prvenstveno dosta dobro, zato je i dobro ovaj projekat, jer u stvari informacija pravovremena i tačna informacija o nekom tržištu u stvari može mnogo nekome da pomogne da razvije svoju poslovnu strategiju ili neki novi proizvod ili nešto što želi da plasira. Svakako poziv i preporuka privrednicima iz ovog celog regiona da se vama jave i da svuda možete da ih uputite što se saveta tiče, ali i svega ostalog podrški, da mogu, ako do sad možda nisu ili su se kolebali, da slobodno dođu do vas i da će uvek dobiti dobar podršku. Upravo tako, mi imamo svakodnevni kontakt, kao što sam već rekla, ljudi su stvarno dobrodošli, naše kancelarije su na Keju Kolo Srpskih Sestara 3/2, to je odmah pored Nišave, tako da je prosto i prijatno sad u ovo letnje vreme da dođu kod nas i da malo popričamo, jer imamo uvek otvorena vrata za sve one koji traže nove informacije ili im je potrebna neka vrsta podrške. Naravno, kao što sam već rekla, ukoliko mi ne možemo direktno da im pomognemo, onda možemo da ih uputimo na nekoga ili da im damo informaciju gde mogu da potraže pomoć. I putem sajta, kao što smo već rekli. Naravno, putem sajta rra@jug.rs i naravno dobrodošli su, kažem, i da pozovu i da potraže sve informacije i mailom i telefonski, kako god je kome zgodno i da dođu. Eto, to je, mi smo stvarno vrlo orijentisani na pružanje usluga konkretnih usluga i pravovremenih usluga našim klijentima. Nastavite tako i dalje sa aktivnostima, mi ćemo vas pratiti medijski i podržavati. Hvala vam najlepše i vama.